Bilo je sve mnogo, mnogo onako idilično i lijepo do početka tog nesrećnog rata kada se dešavaju te ružne stvari. Samo uz pomoć tih sestara koje su bile u tom samostanu, ja sam ostao živ jer sam rođen nešto ranije nego što sam trebao. Kad je otac otišao na ratište, bio je na Igmanu i onda je stigao spisak sa tim nekim ranjenim, poginulim borcima. On je bio na tom spisku za poginule. Jednu noć kada nam je kuća srušena, te 1995. godine, on se vraćao, taj dan je krenulo bombardovanje sa hrvatske strane još od ranog jutra i moj deda pokojni je pokupio mene i brata i odveo nas u Romanovce. Nikad ne zna šta će biti sutra. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, sredom u 22 na Blic televiziji.